Dobrodošli poštovani gledalci, hvala vam što pratite Balkan Oborada TV kanal. Sa velikim poštovanjem i zadovoljstvom imam čast da ugostim doktora profesora Ale Karadžića. Profesore, doktore, hvala vam puno što ste gost na mom kanalu. Molim i drugi put. Evo da krenemo od prvog pitanja. Što se tiče specijalne vojne operacije, da li imate nekih novih saznanja i špekuliše se to da je Rusija spora sada? U početku su imali tu da kažemo neku brzinu svoje te operacije u kojoj su osvajali delove Ukrajine, međutim sada mnogi ljudi tvrde kako je Rusija spora i da nema tog kapaciteta da dobiju u tom ratu. Šta možete reći? Nešto se desilo. Vidite, to su ozbiljni vojni stručnjaci. U toku same specijalne operacije nije to sad tvrdo zakucano da mora da se ide tim putem. Znači, došlo je do analize situacije kako na terenu, tako i u svetu. Što se tiče prolongiranja nekih poteza, na primjer povratka vojske ispred Kijeva, vojska ruska je bila ispred Kijeva, najverovatnije da je reč o proceni pre svega smanjenog gubitka ljudskih žrtava, što je najvažnije Putinu. Znači, to se vidi po načinima na koji se vrši specijalna vojna operacija, da on čuva ljudstvo. A druga stvar je stanje u svetu koje ide ka tome da definitivno NATO savez nema snage da se uplete više u taj vojni sukob osim da šalje oružje. Dakle, praktično je provocirao NATO savez da vidi da li oni smeju nešto više. Jer ako ne smeju nešto više, onda ćemo da se igramo na terenu, a ako pokušaju nešto više, onda u obzir dolazi upotreba nuklearnog naoružanja i drugih sredstava. Međutim, NATO savez nije spreman za to nešto više, jer je očigledno ruska vojska nadmoćna i u hipersoničnim raketama i uopšte u tom nuklearnom kontingentu. Dakle, najverovatnije da je reč da u vojnom smislu NATO savez ne može da ugrozi Rusiju, dakle da bi njihove rakete bile masovno presretane i obarane, a ruske baš i ne bi tako. Jer očigledno je da ovolika medijska podrška Ukrajini govori o tome da je NATO definitivno prešao na taktiku da će voditi rat s Rusijom do poslednjeg Ukrajinca i poslednjeg dobrovoljca te nacifašiste, ti koji se javljaju tamo da ratuju na terenu. Isto tako, svetska ekonomska situacija ide u prilog jačanja Ruske federacije. Dakle, onog momenta kad je Putin potpisao dekret da se sve plaća u rubljama što se tiče energenata, a i svega ostalog, mislim, ja ne znam da li bilo šta drugo što je bitno se plaća u nekoj drugoj valuti. Mislim da su sve sad prešli na rublju, on je pre svega zaštitio rublju i svoj ekonomski sistem. To da li će rublja da ojača u odnosu na dolar i funtu, to je stvar Zapada, a ne stvar Rusije. Ali samim tim cena energenata ostaje ista. On nije menjao cenu energenata, nego su zapadni lideri uduplirali cenu energenata i opljačkali svoj narod. To je on fino objasnio na konferenciji za štampu. Što se tiče Ruske federacije, cena energenata je ista. Vaši lideri su duple cene nametnuli vašem građanstvu i pljačkaju vaš narod. Dakle, sa više aspekata Rusiji odgovara prolongiranje ovog rata, jer se jednostavno ta mračna strana zapadnih lidera rasvetljava i zaista ne vidim da iole iko normalan može sada da stane na stranu tih zapadnih sila. Naravno, na pomolu su i neke promene. Potpuno drugačija je retorika, na primjer u Sjedinjenim Američkim Državama, republikanaca i demokrata. Demokrate su izazvali ovaj rat. Znači, aktualan predsednik Amerike koji je došao putem pokradenih izbora, Joseph Biden, je sa svojim sinom direktno učestvovao u svim aktivnostima pred izbijanje sukoba u Ukrajini, a višestruko se ovajdio materijalno o transakcije koje je njegov sin vršio na teritoriji Ukrajine. Dakle, ceo taj establishment demokratske stranke američke je aktivno učestvovao od samog dolaska Bajdena na čelo Amerike u izbijanju rata u Ukrajini. Što znači direktno, recipročno jednako da je ostao Trump, ne bi bilo rata u Ukrajini. To je više nego jasno
i sada je jedini problem šta će da se desi prilikom izbora za američki kongres, jer to je za nekih 3 meseca počinje ta kampanja. Nadam se da će republikanci osvojiti istorijsku većinu, da se demokrate u Americi više ništa neće pitati, pa samim tim i njihov predsednik će praktično biti razvlašćen, a onda kongres ima razne instrumente kako da pokrene njegovu odgovornost za sve ovo što se desilo, jer sama afera Ukrajine iziskuje impeachment. Dakle, to je mnogo, mnogo gora stvar nego recimo nekadašnji predsednik Bill Clinton što ima oralni seks u Beloj kući. To je budalaština u odnosu na ovo što se desilo, izginule toliko 1000 ljudi. Eto, nadamo se da će do tih promena doći u Americi tako da jednostavno republikanci preuzmu kormilo i dogovore se sa Rusima. Jer kako god da se okrene, ipak to na kraju mora da se završi dogovorom velikih sila, svi ovi drugi manji su potčinjeni i jednostavno sve velike sile razmišljaju imperialistički, ne treba tu uopšte imati zabludu, samo što igrom slučaja nama više odgovara ruski način razmišljanja, jer oni nisu, pazite, mi smo bombardovani od strane tog zapada, razne druge zla su nam naneli, ovi nisu nikad takve stvari radili. Dakle, ima država u kojima su zapadnjaci postupali drugačije, dakle nisu se ponašali kao prema nama, pa otuda tamo i nekakva prijemčivost za te zapadne vrednosti. Međutim, nama, konkretno kao narodu, oni nikako ne odgovaraju. I neće nam nikad ne odgovarati, jednostavno to treba ljudi da izbiju iz glave. E sad, svakako da i ja i mnogi drugi ovako rodoljubi misle da su Rusi za nas mogli više da urade, ali ipak treba pogledati njihovu situaciju. Kad se završio Drugi svetski rat, bilo je govora o granici na Rajni i o Berlinskom zidu, pa se Zapad pretio da Rusi, da Stalin ne dođe maltene do Lamanša. Brzo bilo ono iskrcavanje u Normandiji, sve znamo kako se desilo. A sada se razgovara o podeli na Dnjepru. Dakle, recimo maršal Žukov da je to mu neko rekao, mislim da govora o tome nije bilo, znači na kraju Drugog svetskog rata. Pogledajte koliko su teritoriju svog uticaja Rusi izgubili. To su ogromne teritorije, pola Evrope je bilo pod njihovom šapom, sada je sve to naterano do polovine Ukrajine i još malo vamo dalje na istok. Dakle, Rusija je unižena, ponižena, naterana je da se brani na kućnom pragu. Ponovo, dešavalo se to ranije i u vreme Napoleona i u vreme Hitlera, ali ovo sada vrši NATO savez na jedan perfidan način, ispunjavajući tu anglosaksonsku agendu da se 150 miliona Slovena nahuška protiv 150 miliona Rusa i da se Sloveni istrebe između sebe. Nažalost, uspelo im je kroz ovaj rat u Ukrajini, međutim, mi koji pripadamo slovenskim narodima moramo to stalno da pričamo, jer to je naš usud. Generalna proba je bila ovde u Jugoslaviji, da se južni Sloveni nahuškaju jedni između drugih. Dakle, sve se to ponavlja. Ja prosto ne mogu da verujem da se neki ljudi koji pričaju drugačije bave politikom iz ideje. Dakle, ideja je generalno trebala da bude antifašistička posle Drugog svetskog rata. Svi su trebali da budu antifašisti, da je fašizam uništen. Pogledajte sada koliko je političara otišlo da podržava nacifašiste u Ukrajini. Niko pisno nije u poslednjih 5 godina što su se davala imena ulica i trgova po Stjepanu Banderi. To je isto kao kad bismo mi ovde u sred Beograda dali ulicu po Anti Paveliću. Dakle, to su neke stvari koji ozbiljno treba da se osveste ljudi u Srbiji za koga glasaju. Dakle, neverovatno je da glasaju za bilo koga ko podržava ove fašističke ideje, bez obzira koliko oni lažu na televiziji da ne podržavaju fašizam. Šta ćeš u Ukrajini tamo da podržavaš nacifašiste? Pa to se vidi za koga si. A navodno je dete partizana ili četnika koji su bili antifašisti. Dakle, ovde je ozbiljna zamena teza i nadam se da će ovaj rat u Ukrajini na kraju, kada se sve dogovorno završi, jer tu neće biti pravog pobednika, to će svi da proglase pobedu. Verovatno da će najviše stradati taj jadan ukrajinski narod, ali na kraju da će ipak doći do jednog zaokreta u društveno-političkom životu u većini zemalja, pa ja se nadam tako i u Srbiji,
da se jednostavno trajno izopšte iz politike oni koji su podržavali nacifašiste u ovoj krizi. A da li treba da, po vašem mišljenju, recimo, izaberemo stranu ili da ostanemo neutralni? I kako će se na nas odraziti, odnosno na prostore Balkana, ova cela situacija, čitav ovaj sukob? Ja sam izabrao stranu na osnovu toga da li je neko fašista ili antifašista, dakle antifašističku stranu. Međutim, jako je nezgodna situacija Republike Srbije zbog Kosova i Metohije. Dakle, jedan bitan argument koji koristi naša vlast su Krim, Donjeck, Lugansk i te oblasti ukrajinske koje se odvajaju od Ukrajine i međunarodna zajednica ne dozvoljava. A dozvolila je, praktično učestvovala u otimanju 15% teritorije Republike Srbije. I to je jedan specifičan status u kome se nalazi Republika Srbija, koja jednostavno, taj diplomatski zamah je dobar, znači da se uvek da poređenje kako su postupili sa nama i to je dobro što se tiče Kosova i Metohije, jer definitivno, iako je polovina zemalja priznala njihovu nezavisnost, mislim da će na tome ostati i da će to biti neke pata karte, a bez rata u Ukrajini išlo ka tome da će nas prinuditi na to priznanje. Poslednja izjava koja je jako bitna je hrvatskog predsednika Milanovića, koji je rekao da ono što je rekao nemački kancelar Scholz o neophodnosti priznanja Kosova i Metohije ne piše ni u kakvim propozicijama, niti da će pisati, jer se vidi da vlast u Republici Srbiji to neće prihvatiti. Dakle, to je prvi put javno i otvoreno rekao jedan od lidera zemalja koje su članice NATO i Evropske unije i treba tom čoveku ipak zahvaliti, bez obzira što su njegove izjave nekada bombaste i date u prilog nekih dnevno-političkih poena, ali ovo što je on rekao nama jako koristi, jer očigledno da nije vezano ni sa kakvim diplomatskim uticajem nas, kao male zemlje, niti Rusi i Kineze, nego sa stanjem u Ukrajini gde je šah mat kada njima kažeš na zapadu kako sada podržavate teritorijalni integritet jedne zemlje, niste podržavali 99. nego učestvovali u otimanju 15% teritorije i šlag na torti ste uradili 2008. kada ste dozvolili da se to proglasi protiv rezolucije 1244. Uglavnom, posle završetka ovog ratnog sukoba, ja očekujem da će sve te rezolucije morati da se stave na sto i to je šansa za nas da se učvrsti ta rezolucija 1244, jer nju su izglasale i Amerika, i Engleska, i Nemačka, i Francuska. Dakle, to je jedno pitanje koje uopšte niko ne pokreće, ko je sve bio potpisnik te rezolucije 1244, kao što se ne koristi podatak da je recimo nekoliko NATO zemalja i nekoliko članica Evropske unije nikada neće priznati nezavisnost Kosova i Metohije. To su diplomati uopšte ne koriste. Pa s tim zemljama treba da budemo sve najmiliji. Znači, ja nisam ljubitelj tog članstva u Evropskoj uniji, nisam ljubitelj, a izričito sam protiv članstva u NATO. Međutim, tamo ima zemalja koje nama su najveći prijatelji, jer unutar NATO saveza i Evropske unije su veliki pritisci da mora da bude jedinstvena diplomatija. Španija ih ne zarezuje 2% kad je u pitanju Kosova i Metohije, Slovačka isto tako, Kipar, Rumunija, Grčka. Znači, sa tim zemljama treba imati najprisnije moguće odnose. Sa njima treba da bude otvoreni Balkan, a ne sa ovima koji su nam neprijatelji priznali nezavisnost Kosova i Metohije. Radi se kontra se radi u diplomatiji od onoga što bi trebalo da bude. I niko ne može da me ubedi da su pritisci na tu stranu da se rade takve budalaštine. Ako ne znaš šta da radiš, odeš pitaš Španiju koja je ozbiljna zemlja, velika zemlja, ozbiljna zemlja. Da, imamo izjave Zaharove, ne znam da li ste to ispratili. Bugarska je odlučila da protera 70 ruskih diplomata, Evropska unija je to podržala, međutim izjava Zaharove glasi da će Rusija uzvratiti mere, dakle kontramere, Evropskoj uniji. Pa kako komentarišete to i da li ste ispratili zapravo? Pa Bugarska je stalno prodavala te slovenske interese, oni su uvek bili i na strani fašiste i sve, već znamo njihovu istoriju i kako su se ponašali prema srpskom narodu. E sad, kad je u pitanju to da prevare Ruse, vidjet ćemo kako će to da izgleda. Nisam siguran da će to sve tako da se desi, kao što su oni isplanirali. Pre svega, treba učiti od
pametnih naroda, ali i od onih naroda koji imaju jednu dozu nezavisnosti. Šta vi mislite, na primjer, da na Tursku i Erdogana nisu pritisci slični kao na Bugarsku? Pa on čovek ne popušta. A Bugari odmah malo čisnu, odmah prodaju svoju slovensku braću. Dakle, to je jedan vekovni problem sa Bugarima i tamo zaista će nešto morati da se desi krupnije, jer ovo se već treći put ponavlja. Prvi svetski rat, drugi svetski rat, evo sada i tokom ovog sukoba opet biraju pogrešnu stranu. Dakle, zaista za njih je jedino rešenje ono što je Rusija radila kad su bili u Varšavskom paktu, jer oni nikako da se opamete. Vidite da smo mi ipak, kako god da je rukovodstvo, ostajemo nekako na toj strani antifašizma. Tu smo nepokolebljivi kao narod. Dakle, zaista će neke disciplinske mere morati da se primene, jer to je osnova oko koga se sad sve lomi. Jesi fašista ili antifašista? Ne možeš ti da podržavaš ukrajinske nacifašiste, a da vičeš ja sam antifašista. Dakle, ta spinovanja više ne prolazi. Za Bugarsku ja mislim da to što su krenuli da rade, da će oni u poslednjem momentu zaustaviti, nego je Rusima više preko glave toga da lome bugarske diplomate, rukovodioce, ono stalno moraju da nešto intervenišu. Dakle, nema čoveka tamo u koga mogu da se pouzdaju. To je jako loše. Kada su Amerikanci hteli da likvidiraju Erdogana tamo u Kušadasiju, ono sve što se dešavalo pre 5-6 godina, onda su Rusi otrčali, spasli ga i učvrstili ga na vlasti. Iako on ima neke druge ideje, pogotovo kada je u pitanju razlika između hrišćanskog pravoslavlja i islama. Rusi sve to tolerišu, sve su to nekakve verske slobode. Ali sigurni su da posle toga što su radili za njega, on njih neće prodati u smislu toga da Turska bude poligon za rat prema Rusiji. I njima je to najvažnije. A vidite, Bugarska nije u tom fazonu. Oni jednostavno u svakom momentu mogu da vas prevare i prodaju i tu jednostavno prosto nije moguće da ne postoji u bugarskom narodu neki stabilni i čvršći političar sa svojom grupacijom na koga mogu Rusi da se pouzdaju da ga dovedu na vlast. Ja mislim da će na kraju doći do toga, jer ne bi Sergej Lavrov insistirao na tome da Rumunija i Bugarska napuste NATO. To je da se preispita njihovo članstvo u NATO-u, a to je u diplomatskom rečniku da napuste NATO. Znači da oni, što se tiče Rumunije i Bugarske, imaju varijantu koju bi postavili, nego je sad teško pošto su članice i Evropske unije i NATO. Ali u budućnosti nekako je ipak Bugarska najviše na meti Zapada, verovatno zbog toga što ni oni nisu u njih sigurni. Prevrtljivi su i onda žele da to učvrste. Dakle, oni zverski postupaju. Kada vide da je jedan narod kolebljiv i da su rukovodioci skloni korupciji toga, onda ih oni srežu do članaka, postave normative stroge i jednostavno plivaju u takvoj atmosferi potpune okupacije kao što je Bugarska. Kako će Rusi na to da odgovore, ja ne znam, ali kao što sam vam rekao u prethodnom delu emisije, mislim da oni imaju neku varijantu za Bugarsku koju će sada upotrebe. Kakva je pozicija, odnosno uloga same Kine u ovom čitavom sukobu, da kažemo, u svim ovim dešavanjima svetskim? Pa, Kina gleda uvek interes svoj. Oni su se malo uskomešali oko Tajvana. Ja sam očekivao da će Kina ipak vojno da se iskrca na Tajvan, međutim nije došlo do toga. Najverovatnije zato što Kini to i nije neka preka potreba, jer oni ekonomski kontrolišu Tajvan u potpunosti, pa verovatno CK Komunističke partije Kine ima neku ideju da tamo dođe do neke pobede na nekim parlamentarnim izborima gde će njima bliska struktura da preuzme vlast. Verovatno da tako nešto su planirali na Tajvanu i svrgne potpuno bilo kakvu kontrolu Engleza i Amerikanaca. To je naravno jako teško. Koliko sam ja čuo iz tih vojno-obaveštajnih krugova, Tajvan je u potpunosti opkoljen i minama i podmornicama i jednostavno NATO savez neće dozvoliti vojnu intervenciju Kine bez velikih posledica i moguće da su zato Kinezi malo posustali jer ne žele da izazovu veliki sukob. Oni bi hteli da Tajvan mirno na osnovu ispunjenja nekih ugovora koji su tamo bili potpisivani ranije, ne znam koliko, na 100-200 godina, putem papira dobio Tajvan, a to očigledno sa NATO savezom ne ide, jer oni ne poštuju nijedan dokument. Čak ni koji sami potpišu, kao što je bila rezolucija 1244 koju smo potpisali. Ja ne znam šta je sve potpisivano
za Tajvan, ali i Tajvan i Hong Kong i sve to je u nekim obaveštajnim krugovima te engleske službe apostrofirano kao buduće moguće žarište i Severna Koreja. Dakle, oni ako ne uspeju u Ukrajini da sa Rusima reše onako kako su zamislili, oni već imaju na drugom delu sveta gde će da počnu sukob. I mi kao mala zemlja i nebitno trebamo samo da gledamo da to ne bude na Kosovo i Metohiji ili u Bosni i Hercegovini. Jer to su na njihovoj mapi potencijalnih žarišta nalaze se i te dve lokacije. Da, evo imamo skoriju neku vest, Ukrajinci najavljuju, odnosno predsjednik sam Ukrajine najavljuje kontraofanzivu i sve jače udare protiv Rusije. Pa me interesuje vaše viđenje na to, kako komentarišete takve neke stavove predsjednika i da li je narod recimo u strahu, zašto narod Ukrajine ne reaguje na to ili su oni oguglali na takve stvari? Pa narod Ukrajine sigurno nije želeo da uđe u rat sa Rusima. Takođe, narod Ukrajine nije želeo da oslobađa ni Donetsk, ni Lugansk, ni Krim. Oni su se oprostili od toga, jer tamo je, na Krimu je preko 90% stanovnika bilo za prisjedinjenje sa Rusijom. Donetsk i Lugansk po 70-80%. Dakle, njima je jasno bilo, ako se poštuju ti demokratski procesi, da od toga nema ništa. Nego je jednostavno jedna tvrda nacifašistička struja u Ukrajini preuzela vlast uz veliku pomoć Zapada, jer njih je bilo oko 1,5 miliona, što u odnosu na 40 miliona Ukrajinaca nije neka cifra, ali je još pola miliona naravno došlo sa strane od tih pasa rata. Vi se sećate da su pohapšeni neki kanadski i američki generali tamo koji se sad sude u Moskvi i ta suđenja se medijski ne prate. U Rusiji imate prikaz tih suđenja. Sve su priznali, dakle, apsolutno od biohemijskih laboratorija do zaprašivanja sa neba, do eksperimenata sa vakcinama koje su radili, sve je u tom suđenju obelodanjeno, ali ne pušta mainstream medija to na zapada, narod to čuje. Greška naših vlasti je što ako smo mi neutralni, ne pustiš sve vesti, pa nek narod odluči, zašto da gledamo samo CNN i BBC, pusti i Russia Today, u čemu je problem? Ako nećeš da pustiš, onda ne sediš na dve stolice, nego samo na jednoj, zapadnoj. Jer kako je to ograničenje da sad ne možemo mi da čujemo izveštaj sa suđenja, što je najbitnije, da ljudi koji su radili u Mariupolju i drugim nekim gradovima kažu pod pritiskom sudskog procesa šta se tamo dešavalo i šta služilo. I kako je celo čovečanstvo od toga stradalo. Eto, to je ono što naša vlast, ali i druge vlasti ne rade, dakle ne puštaju glas medija iz Minska, Moskve, Kazahstana, drugih slobodarskih gradova i država koji prenose istinu i u konkretnom slučaju sada sa sudskih procesa tim ljudima koji su pohapšeni u specijalnoj vojnoj operaciji Ruske vojske u Ukrajini. Šta nam možete reći po pitanju, pošto ste pomenuli biološke laboratorije i biološko oružje, odnosno po tom pitanju, šta se radi po tom pitanju i pominjale su se zapravo one laboratorije, šta se tu dešava, da li imate nekih saznanja? Evo, najnovije se desilo da je ruski vojni sanitet dao jednu konferenciju za štampu gde je njihov general Kirilov ili Kirilenko, ne mogu se setim sada imena, jedan ozbiljan onako vojni sanitetski oficir, potkovan kao nekada naši što su bili u JNA, gde on daje opširan izveštaj o pravljenju majmunskih boginja kao novog laboratorijskog virusa, takozvanog biološkog oružja. Pa onda on fino objasni, majmunske boginje su bile poznate iz oblasti infektivnih i tropskih bolesti, međutim, kada dođe do modifikacije u laboratoriji toga virusa, onda on ima veću kontagioznost, veću virulentnost, dakle, gori je nego onaj koji je prirodni, pravo je biološko oružje. Dakle, čovjek je dao, ne znam koliko, beše dali 4 lokacije u Nigeriji, gde je to vršeno u laboratorijama i odakle pušteno u populaciju. Zato Zapad stalno priča to dolazi s afričkog kontinenta. Da, ali evo odakle dolazi. Dakle, iz biohemijskih laboratorija iz Nigerije. Dakle, sve su Rusi stavili na taci, na tanjenu, ni jedan dnevnik 2 na RTS-u to nije objavio. Da. Korisne informacije od Rusa u ovom trenutku. I tu nema da li si ti rusofil ili nisi, možeš da mrziš Ruse, ali ako iole mozga imaš, pustit ćeš to da vidiš koja ti zdravstvena opasnost preti. Možeš da ih mrziš,
ali iskoristi tu informaciju. Ne, prekid filma prema informacijama. Zašto bi se krila ta informacija? Ajde da vidimo. Zašto bi neko sakrio takvu informaciju? Ako se već pristupa sa podsmehom onome što Rusi kažu, kao što se recimo kod mene ovde u Srbiji pristupa sa podsmehom mojim intervjuima, čega se vi plašite kad to ode u etar? Da li to otkriva neku istinu ili je podsmeh možda iz ličnog straha, pošto su mnogi upleteni u afere, da nešto ima od ovoga što ja pričam, pa njih kači. Isto takva vam je situacija ovde sa informacijama koje pružaju Rusi. Zašto vi sečete te informacije koje nisu konkretno vezane za ukrajinsko ratište, nego su ljudi tamo došli do podataka o onome šta se dešava u Africi u biohemijskim laboratorijama? Kakve to veze ima sa ratom u Ukrajini? Zašto ne pustite tu informaciju? Dakle, reč je o tome da je i Srbija kao i druge neke zemlje u mekoj okupaciji, dakle, potpuno je državni sistem počinjan tim zapadnim obaveštajnim krugovima i jednostavno ne smeš da pustiš nijednu informaciju sa istoka u narod, jer bi narod konačno shvatio o čemu se radi. Mada ja duboko verujem da je u Srbiji sigurno preko 70-80% ljudi svesno šta se dešava, ali ili se plaše za svoj položaj, ili su vezani za vladajuću stranku zbog radnog mesta, ili neki drugi razlog koji nije vezan za shvatanjem ovog čega se dešava u svetu, pa jednostavno o tome neće da se izjašnjavaju i sa podsmehom govore o nama koji se otvoreno izjašnjavamo u želji da doprinesemo duhovnom i biološkom opstanku svog naroda. Pre nekih 5 meseci smo imali izjavu za medije Bill Gatesa kako se očekuje, navodno on ima saznanje da se očekuje nova pandemija. Međutim, sa druge strane imamo dosta ljudi, dosta analitičara koji tvrde da nas na jesen očekuje nešto strašno. Niko ne govori šta nas to očekuje. Da li nas uopšte očekuje, kakav je vaš stav po tom pitanju i šta možete reći o novim ovim najavama majmunskih boginja? A evo, sad sam vam to sve ispričao. Dakle, Rusi su ih ispričali gde su vršene modifikacije tog virusa i gde je pušteno u populaciju. Vi ako pustite u širokoj populaciji kao što je nigerijska gde ima 80 miliona ljudi, to vam se lako prenese na sve kontinente. Ne možete vi to više kontrolisati. Dakle, suština je u tome da je sada drugačija manifestacija poznate bolesti zbog toga što je laboratorijski modifikovan izazivač, tako da je povećana kontagioznost, virulentnost i da je klinička slika gora. To je klasično biološko oružje. I vi uporno ne puštate u javnost konferenciju za štampu ruskog vojnog saniteta koji su ljudi pre nedelju, 2 dana sve objasnili o čemu se radi. Dakle, oni su preduhitrili Billa Gatesa kao spikera Svetske zdravstvene organizacije, tih globalista i sve druge koji su mislili da će to tajno da se izvede i da bude velika nepoznanica, ne znamo šta je ovo. Dakle, sve su objasnili. Ja sam poslušao tu konferenciju za štampu. Na prvoj godini studija bi neki student shvatio o čemu se radi. Dakle, prosto je nejasno da postoji država kao što je Republika Srbija koja tvrdi da sedi na 2 stolice, a da ne pusti tu konferenciju za štampu recimo u periodu od mesec dana, bar 3-4 puta na RTS-u posle dnevnika. Jer to je bitno za biološko očuvanje naroda. Ali eto, vidite kakva je situacija na medijskom prostoru, jednostavno direktiva zapadne obaveštajne zajednice da ne sme ništa iz ruskih i beloruskih medija da se čuje. Da li postoji mogućnost da se uvode neke nove mere, recimo na našim prostorima ovde, kao što smo imali pre nekih 2-2,5 godine? Pa naravno, o tome se i radi, da treba da se završi ta priča, nego pošto je oko COVID-19 sve ispričano, upotrebljen je novi izazivač. Da. Mere će biti onakve kakve vladaju, inače za osipne groznice. One spadaju u grupu bolesti koje iziskuju i karantinsko lečenje i druge neke iz oblasti medicinske nauke. Prva i osnovna stvar je da se razluči odakle to doprlo i kako je moguće da vlasti pojedinih zemalja ne reaguju na ono što je jedna svetska sila izbacila u medije kao relevantnu činjenicu. Dakle, istog momenta što se nas tiče, bi vojna medicina morala da preuzme ključnu ulogu
Jer vidite ko se objavio svetskoj zajednici. Dakle, ruski sanitetski oficir, general. Znači, recipročno moraš da reaguješ na tu meru tako što animiraš našu vojnu medicinu, da se oni bave tim problemom. Jer u Nigeriji u biohemijskim laboratorijama napravljen laboratorijski virus, biološko oružje koji izaziva te neke nove majmunske boginje. Mora vojna medicina da reaguje. Oni su već trebali do sada 10 puta da se sastanu i da donesu odgovarajuće mere, s obzirom da je vojni sanitet jedne super sile dao takvu i takvu izjavu za široku populaciju, za javnost, za svetsku javnost. Eto, to je ono što se kod nas ne radi i to jako me brine, jer ne vidim u budućnosti dovoljno vremena da se za ovo pripremimo, pogotovo što je ruski vojni sanitet bio eksplicitan da oni zaista jesu napravili taj laboratorijski virus i da su ga pustili u populaciju. Dakle, tu sad treba stupiti u kontakte sa onom svetskom silom koja je to objavila. Dakle, jednostavno tražiš pomoć ako sediš na dve stolice. Mi smo zabrinuti zbog vaše izjave, bojimo se da to ne dođe u Republiku Srpsku. Šta mi treba da radimo? I onda na osnovu kolegijalnosti i opštih principa međunarodne saradnje dobijete odgovore. Pa sećate se kada je bio COVID-19, ovde su došle ruska i kineska delegacija. Evo, ajde sad to opet da uradimo za ove majmunske boginje. Međutim, vi u samom startu videli ste da su to ruski i kineski sanitetski vojni oficiri. Oni su trebali ovde da predaju praktičnu dužnost našim sanitetskim oficirima, mi osim VMC Karaburmana, sve je bilo civilno. Samo je to bila malo vojna medicina upletena u to. To su sve katastrofalne greške koje su se ovde desile iz zdravstvenog menadžmenta i ja se nadam da će drugačije biti sad kad su u pitanju te majmunske boginje, da bismo izbegli ta zatvaranja i sve što može da sledi po nalogu tih svetskih globalista. Da, doktore, kako gledate na inflaciju, sve veći rast? Kako vidite budućnost dolara, budućnost eura, znači budućnost samog zlata? Da li će se tu nešto menjati na tom planu i kako gledate na samu inflaciju pod pokrićem sukoba ovog trenutnog koji imamo? Pa, već sam rekao na početku emisije da je insistiranjem na plaćanju rubljama Ruska federacija sebe zaštitila. Tamo nema nikakve inflacije, cene su iste, čak su i cene energenata iste. Naravno, Ruska federacija ima listu neprijateljskih zemalja, to su one zemlje koje su uvele sankcije. Za njih nije cena kao za Srbiju koja nije uvela sankcije. Dakle, imaju dva cenovnika, ali to je sasvim normalno. Za njih su energenti poskupeli. Međutim, sve drugo je domen špekulacije zapadnih zemalja koje pljačka svoje građane. Nigde ta cena nije dostigla taj nivo da vam bude jedan energent 120 dinara, a posle da skoči na 205. Dakle, to je čista špekulacija. Nije to toliko poskupljenje. Očigledno da se ide na osiromašenje građana i da se priprema postavljanje nekog novog valutnog sistema. Vi znate, na primer, da ima 4 različita dolara. Znači, 4 različita dolara postoji u svetu. Možda će da se objedine u jedan. To su sve anglosaksonske zemlje. Evo, moguće je da će posle izlaska iz Evropske unije i formiranja čvršće veze u tom konvolentu, Engleska da se odluči za to da bude 1 dolar i 1 funta. Da su to jedine dve valute na njihovom terenu. Znači, Kanada, Australija, Amerika, Velika Britanija, da će tu biti samo te dve valute. Moguće je na to da će da se odluče. Da će doći do preformulisanja kao što je došlo do preformulisanja lire i franka i marke u euro. Nešto tako je moguće da se priprema sada i opet će doći do siromašenja građana, jer vi danas za 100 evra ne možete kupiti ono što ste nekada mogli da kupite za 100 maraka, a bilo je 1:2 vrednost. Znači, 4 puta je manja vrednost valuta, suštinski. Tako da, to sve rade nosioci krupnog kapitala, koji u dogovoru sa međusobnom i sa vladama najmoćnijih zemalja, koji su očigledno njihove marionete, postavljaju taj i monetarni sistem i čitav taj ekonomski sistem
na planeti, tako da odgovara njihovom sticanju basnoslovnih bogatstava. Sad, pošto su oni u suštini globalisti, njima nikako ne odgovara postojanje Rusije i Kine i drugih nekih zemalja, to su pre svega zemlje BRICS-a, koje jednostavno ne žele da se potčine tom sistemu. A oni u suštini kao globalisti žele da su oni dominantni na celoj zemaljskoj kugli. Njima nikako ne odgovara, recimo, na primer, da energente iz Sibira crpi samo Ruska federacija. Oni bi da oni to crpe i da od toga zarađuju isto kao Rusija. Ali, očigledno da za to moraju vojno da pobede Rusiju, a od toga nema ništa. Isto se ponašaju prema Kini, Indiji i drugim nekim zemljama, s tim što tu najperfidnije radi Kina. Ona duboke, dugoročne strategije ima i sad trenutno, koliko vidim, pokušava da zadominira afričkim kontinentom, što bi bio potpuni porast te anglosaksonske grupacije. Vidjet ćemo šta će tu u budućnosti da se desi. Uglavnom, niko tu nije imun od prespajanja raznoraznih valuta u jednu ili... Sve smo to doživjeli kada se menjao euro. Dakle, vidjet ćemo, sigurno će doći do nekih promjena. Sad, kako će oni to da osmisle, teško je to proceniti. Mislim da imaju uvek nekoliko varijanti i onda se odluče u posljednjem trenutku za jednu oko koje dođe do konsenzusa među tim nosiocima krupnog kapitala. Imali smo u toku situacije korone, dakle, da su ljudi mahom trčali u trgovine i kupovali stvari, ono što se kaže neophodne stvari, pa me sada zanima da li je to medijska propaganda da će nastupiti nestašica, kao i mnoge stvari što propagiraju zvanični mediji, ili stvarno postoji mogućnost da dođe do nestašice? Postoji mogućnost, zato što je plan tih globalista takav. Vi ste imali veliku pobunu farmera u Teksasu, trenutno je velika pobuna poljoprivrednika u Holandiji. Dakle, tamo su sad trenutno, dok mi pričamo, ogromne demonstracije i blokade puteva, a u Teksasu se desilo to da je naredba federalnih organa bila da se spali letina, jer ko spali letinu dobit će sredstva otprilike duplo veća nego da je proda. Pazite vi kakav je to perfidan plan globalista. Dakle, uništavaju hranu da bi izazvali te igre gladi i za to bogato stimulišu farmere koji izvrše to naređenje. I zamislite vi kad jedan farmer ima silos tamo pun i ako ga zapali dobija duplu vrednost tog silosa. Ali mora da ga zapali komisijski pred njim. Dakle, to je jedna informacija koja je otišla u javnost. Mislim da se i Trump oglasio povodom toga i republikanci, ali on ne može da izađe nigde osim na onaj Fox News, odatle smo to i saznali. Aha, da ne zaboravim, Alex Jones, novinar iz Austina, Teksasa, je o tome dao opsežnu izjavu, da je to zaprepašćujuće kako ih on naziva, satanisti hoće da unište američki narod, jer u Americi je takođe veliki otpor čestitog i poštenog sveta prema ovim merama koje sprovode ti podrepaši duboke države koji su sad na vlasti, mahom u demokratskoj stranci, imaju među republikancima, ali mnogo manje. Tako da u budućnosti će očigledno doći do nekog otpora naroda, kao što se sad dešava među farmerima u Holandiji, kao što su žuti prsluci u Francuskoj, već 2-3 godine su ljudi po ulicama. I tu očekujem da može da dođe do preloma neke situacije, da bar u 2-3 te velike države zavladaju neki normalni režimi koji će moći da se dogovore sa Rusijom i Kinom oko toga da se ovo ludilo u svetu prekine. Da li će, po vašem nekom mišljenju, da li globalisti imaju volje i snage da sprovedu svoje agende? Pominje se i ta agenda 2030, pa ne znam sad, da li oni zaista imaju toliko snage da narod... Apsolutno imaju, verujte mi, i volje, i snage, i mogućnosti, samo nemaju šansu ako bude masovan otpor. Onda nemaju šansu, jer nemaju nad kim da sprovedu. Dakle, samo u slučaju masovnog otpora, pazite, daću vam jedan podatak, pre mene su ga neki rekli, kada je bombardovana kineska ambasada u Beogradu tokom NATO agresije,
akcija u priličnoj tajnosti. Tako da je bilo moguće obaveštajno dospeti do toga ko je izdao tu naredbu, jer se išlo na to da bude kao da je to kolateralna greška, da je kolaterala u pitanju. Znači, ne možeš ti da kažeš da je kineska ambasada u Beogradu bila legitiman cilj i to da priznaš nigde. Ne. Akcija je urađena tajno od strane američke centralne obaveštajne agencije, naravno uz pomoć vojnog vrha, Weslija Clarka i ostalih, i poverena je određenom oficiru koji je to izvršio. Reč je o jednom pukovniku američkom. Kad se sve izvršilo, onda je došlo do diplomatskih pritisaka da je to greška, da ono znamo već sve šta se dešavalo. Odgovor Kine je bio, i to znamo kako su tekli pregovori sa njima, da nije kinesko rukovodstvo telo pređe. Međutim, posle određenog perioda, taj koji je držan u tajnosti, američki pukovnik, je ispred kućnog praga u Americi ubijen čekićima u glavu. Dakle, kineska obaveštajna služba je samo pokazala da sve zna. A ako oni sve znaju, svugde se sve zna. Dakle, ne postoji više podatak koji može da se sakrije. O svakom se sve zna. A ovo vam je urađeno pre 23 godine. A sad je napredovala tehnologija. Znači, više nema nikakvih tajni. Apsolutno se sve zna. Znači, zna se i kojih je to 200 ljudi nosilo kapitala koji rukovode tim globalističkim agendama. Apsolutno je sve poznato u svetu. Sad mi živimo u tako maloj skromnoj zemlji, ne možemo tu ništa da uradimo, ali možemo da očekujemo s pravom da, zahvaljujući svojoj pripadnosti na pravoj strani, u ovom slučaju antifašističkoj, jednog dana očekujemo boljitak za svoj narod i svoju državu, samo ne smijemo u tome da pokleknemo. Ja lično nisam protiv vojno-političke neutralnosti. Vidite, kad je osnivan Pokret Srpske sabornosti, mi smo to imali u našem statutu i kada je registrovan u APR-u, predato je. Znači, statut je predat sa tom odredbom da je naša intencija da Srbija zadrži vojno-političku neutralnost. Međutim, posle toga dolazi do promena. NATO savez izaziva rat u Ukrajini. Ako već naša vlada mora da bude vojno i politički neutralna, mada ona to nije, ona zaista sedi na zapadnoj stolici, ali ajde, deklariše se kao vojno i politički neutralna, Pokret Srpske sabornosti ne mora. Može da izabere stranu koju želi da pripada i mi smo na poslednjoj skupštini izglasali da ćemo biti za pridruženje ODKB savezu i Evroazijskoj uniji. Da. U tom smislu ja mislim da takve stvari treba da budu pokazna operacija, jer nećemo mi moći da računamo ni na kakvu pomoć prijatelja ako smo stalno na nekoj klackalici ovako kao Bugari. Nego treba da se za neke vrednosti borimo koje su opšte, u ovom slučaju antifašizam. Ne smiješ nikako biti za ukrajinske nacifašiste. Moraš uvek biti protiv njih. Dakle, to su osnovna načela na kojima se zasnivao modern svet od 45. godine na ovamo. Da svi moraju biti antifašisti. Eto, to su vam te neke ideje Pokreta Srpske sabornosti koje ja prezentujem i nadam se da ću u jednom momentu doći do toga da ih i vlada Srbije prezentuje, jer ovo sad trenutno kako rade ne liči ni na što, smuti pa prospi. Dakle, to da niko ne može da te uvati ni za glavu ni za rep može da traje određeni period, ali kasnije moraš da se izjasniš zašto si. Da li ste nailazili na otpor naše vlade da iznese vaš program, vaš plan Srpske sabornosti? To se krije kao zmija noge. Mi smo ga predali u Rusku ambasadu, išao je naš predstavnik tamo da im preda. Rusku, Belorusku, Kubansku, tako u te zemlje koje su nam tradicionalni prijatelji i ljudi su se oduševljavali sa programom pokreta. Međutim, ti u svojoj zemlji treba pre svega da imaš podršku svojih vlasti. Ako neko ne podržava takav program, onda on znači da zastupa suprotnu stranu. Opet dolazimo do toga da nema govora o vojno-političkoj neutralnosti. Dakle, da je vojno-politička neutralnost aktuelna u Nemanjinoj ulici. Oni bi, da, kako da ne, prigrabili jedan proruski program da bi imali kao argument pred Zapadom, evo ima deo stanovništva, jedan pokret koji se bavi, ne možemo mi to tako da sečemo preko kolena, da smo za Zapad kad imamo jedan deo stanovništva koji je ovamo za Ruse. Ne, oni ne rade to, apsolutno srede diktate zapadnih ambasada u Beogradu, koje sad praktično već diktiraju sve. Ruski uticaj bitno slabi, znači
Setite se u vreme, recimo, NIS-a, Tadića i Koštunice i njihove kolaboracione vlade. Tad je bio veći uticaj Ruske federacije ovde nego sad. Eto, prošlo je od tada 15 godina. Dakle, ruski uticaj se polako gubi u Republici Srbiji, a priče o ljubavi prema Rusima, o zajedničkoj pravoslavnoj veri više nego ikad, a suštinski uticaj se gubi. Kada je zdravstvo u pitanju, vi ne možete na recept da dobijete ni jedan ruski lek već skoro 30 godina. Sad su se pojavili neki kineski lekovi, zbog jakog uticaja Kine, jer Zapad sa Kinom ne može tek tako, ali ranije, na primer, ruski lekovi koji su za kardiovaskularne bolesti regularno u domu zdravlja je mogo neko da ga prepiše i odeš i podigneš u apoteci, to ne može. Znači, to 30 godina već ne može. Postoje neke apoteke privatne, kao što su Sibirsko zdravlje, to gde možeš da kupiš ruski lek, ali da budu Rusi upleteni u naš zdravstveni fond, nikako. Naš zdravstveni fond kontrolišu nosioci krupnog farmaceutskog kapitala sa zapada. I kada se prepisuje lek na recept, lekar može da prepiše samo lek koji je napravljen u privatnoj zapadnoj farmaceutskoj kompaniji. Bilo da ona radi na teritoriji Republike Srbije ili napolju. Dakle, pare građana koje idu za zdravstveno osiguranje idu u privatne zapadne farmaceutske kuće i njihovi konsultanti, takozvani, u stvari njihovi agenti, ovde dobijaju proviziju od toga. Tako idu pare iz budžeta građana Srbije, ne znam šta je to toliko teško objasniti, sasvim je prosto i jednostavno, međutim krije se od naroda upravo zbog te činjenice da se na primjeru zdravstva najbolje vidi da naša vlast apsolutno sedi samo na zapadnoj stolici. Doktore, to bi bilo to, odnosno što se tiče pitanja za ovaj intervju. Mene interesuje da li želite da podelite nešto sa gledalcima, ukoliko želite i imate. Pokret Srpske sabornosti je aktivan oko predstojećeg Europrajda u Beogradu. Mi smo se dogovorili sa pokretom antiglobalista da se prave skupovi po celoj Srbiji, sutra je u Loznici, koji će se zvati skupovi za porodicu, zato što nije dobro da nasloviš u skupu da si protiv nečega, odmah te gledaju negativno, nego smo mi za očuvanje porodice i tradicionalnih vrednosti. Na tome ćemo insistirati, u pokretu Srpske sabornosti su određene funkcioneri koji će time da se bave. Naravno, nemamo nikakvu podršku države za to i što je mene lično razočaralo, nemamo ni Srpske pravoslavne crkve. Imamo određenih protojereja, igumana, arhimandrita, ali iz patrijaršije nemamo podršku za to, iako su tamo brojne grupacije, uključujući i nas, podnosile zahteve da se Srpska pravoslavna crkva oglasi i učestvuje u ovom isto kao gruzijska i jermenska pravoslavna crkva, jer oni su izašli ispred svog naroda i učestvovali u tim porodičnim šetnjama. Od države nismo ni očekivali, zato što je ta populacija dominantna sada u vladi Srbije, ali i pored toga ne bi smeli da budu protiv porodičnih šetnji. Jer onda je to upravo onaj govor mržnje za koje optužuju ljude koji su protiv gej populacije. Dakle, sada na ovom primjeru postavili smo situaciju tako da ko bude protiv nas upravo krši odgovarajuće propise koji su postavljeni u Republici Srbije, jer mi predstavljamo daleko najbrojniju i većinsku populaciju u Republici Srbije, a to je ona koja je za porodične i tradicionalne vrednosti. Da. Ostavit ću sve potrebne linkove do doktora ukoliko neko želi da se pridruži Srpskoj sabornosti. Imaćete u opisu ispod ovog intervjua. Doktore, hvala vam, zaista mi je zadovoljstvo i čast bila da vas ugostim. Molim i drugi put. Hvala, pozdrav.